Alo, bre, s-o ste, bre, s-o stravela? Ja, caravan. Caravan, caca, n-aș, ce s-a zis? Caravana. Alo. Ce m-a rășacara? Genau. Genau, nici genau. Si. Tu ai engleski. Kakav sam, sam dobro. Dobro, mnogo dobar, mnogo puši, ne valja to. Krade kad mora. Šta ćeš? Prca kad ne može. Evo ja sam ovako Emran Demirović, poznatiji kao javnost Žika Dorčolac. Mene svi znaju po onom filmu koji ste snimali o meni dok sam bio mali. Evo vam. Šta stavljamo? Ima neka kuća, ja imam više ona gradolišta. I ko tu živi? A, moja baba. Kako se zove? Nemam pojma. Kako ne znaš kako ti se zove baba? Ne. Kako je ti zoveš? Milka nešto to. Ne. Nisam u ja baba rođena. On je ko, sedeo kod mene. Ja sam sedeo kod mene. Šta si Tako ti? Tako pričao je sedeo. On je bio u dom. On je u dom bio, pa pobeg je iz dom. Pa je došao jedna tri put kod mene. Policija ga dovela kod mene. I ja kažem na policiju, slušajte, rekao na sinko, kod mene nisam mu ništa ja. Kom se ovako, dete me smatra kao baba sam. Ugoluta. Jedan put ga vratila majka, drugi put, treći put. I on se naučio da skita, da prosi po ulicu. Pa šta on kaže da vas voli puno, da vi njemu date i da jede i tako? Pa kad dođe kod mene, uvek mu pružim da jede. Šta mi se da jede? Nema baba ništa sam, nemam ni lebe životi. I ja sam i lebe. Laže, nije Žika. Ja sam! Vidi, vidi što je bez obraza, vidi. Upička ti, materija. Nije Žika, život ja sam, mi, deti mi. Rekao nam je da je Emre Ekrem, da. Ne znam kako Emre. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Žika. Sad se napunio 30, mislim punim 30 godina u septembru i proveo sam 10 godina u KPZ Sremskoj Mitrovici gdje sam jednostavno shvatio koliko sam u životu propustio najlepše trenutke mog života. Znači, mogao sam da uživam, da živim normalno. Ali eto, ja sam htio to što svet nije mogao da mi priušti, pa sam onda ja to sam sebi priuštio. Jaj, deki, moj dom. Kako se zove dom? Vasa Stojić. I tamo će sedimo do kraja života, dok nemamo 19-20 godina. Moj brat deki više nije među nama živima. Ne mogu da se pomerim s tim da njega više nema. Imao je svoju suprugu, nažalost i ona je preminula, ali imaju dete koje je završilo u domu i bar je nešto ostalo na ovom svetu od njega i njegove supruge. Ali ja sad kad sam sa njime, ja pogledam, kad sam sa njime, ja i on smo najbolji drugari. Ići ćemo svuda. Evo, vidi. Probao sam na sve moguće načine preko nekih mojih drugara, prijatelja koji isto se bave tom nekom, ajde da kažem, pa kao pomoć za bivše narkomane i tako. Ja sam mnogo pokušavao i na kraju ništa nisam mogao da uradim jer on je imao svoje ja. Ja sam otišao u Vasa Stajić i on je otišao u Vasa Stajić, ali samo je otišao u prihvatilište gdje ne možemo da se vidimo. Gde ne možemo nikakav kontakt da imamo, jer oni su u prihvatilište zatvoreni tip, a ja sam bio u otvoreni tip, gde mogu da pobegnem kad god doću i da odšetam onako, kako god. Ovako da te uđem. Nemoj sad da te udarim pre u facu, pre smiri se. Smiri se, nemoj da držiš pesnice kad ne voliš da me biješ. Može Milana. Milana, nemoj da ti da se diraš da bi mene. Teško mi je bilo, on je plako, ja sam plako, bili smo baš ono nerazdvojni. Ja sam jednom prilikom čak i hteo da napadnem vaspitača, da mu ukradem ključ, da ga oslobodim, ali
neko me je u tome sprečio, nisam mogao. Nastavio sam dalje, počeo sam opet da bežim, da se družim sa mnogo lošim ljudima. Ne, ja sam u Astajić, posle tog filma, ja sam u Astajić otišao, bio sam tu možda još jednom par meseci i odatle sam otišao u Jovan Jovanović Zmaj. Isto dom za nezbrinutu decu, samo što je to u braći Jerkoviću i to je mnogo, mnogo dobar dom gdje sam naučio pre svega da za muziku. Znači, tu imaš pravo da se školuješ što se tiče muzike i svega ostalog. Volio ja da budemo dom. U pravu si bio. Što ne ideš u dom onda? Šut, ali malo šut. Isto fora. Završio sam osnovnu školu sa 5.00. Krenuo sam da završavam prvi, drugi i treći stepen za meteoroslugara. U to vreme ja nisam ni znao šta znači zakon, nisam znao prava svoja koje ja imam, nego su mi oni uvek govorili, ma ti ćeš to da izdržiš, ti si mlad, ti si ovo, ti si ono. Ja sam uglavnom, znači, majde da kažem, od 200 dela, moji su 25-6. Ovo ostalo je sve bilo iz fioke. I danas znam zakon i znam svoja prava i shvatio sam tek danas šta je mene u stvari u to vreme strefilo. Inače, ja sam bio i u CZ-u. U CZ-u sam bio skoro 11 mjeseci, pa s tim računam 10 godina. U KPZ Sremskoj Mitrovici imate biblioteku i imate prava na ZKP, na knjige, na sve što postoji u biblioteci. Ja sam jednostavno bio u zatvorenom delu, pošto sam pravio problema. Imaš neka problema naprijed, nemoj te polomim pre ovde. Imaš neka, a? Šta? Ja sam video, hajde da kažem, neku nadu da ja to mogu i uzeo ZKP iz 2017. i počeo da učim 2018. A šta je ZKP? ZKP je, znači, krivični zakonik za krivična dela, za tvoja prava, znači sve što jedan zakon ima u našoj Srbiji. Sve, znači, jedan ceo zakon, što se tiče pravosuđa. Ja bi, inače, meni je po njihovom isteku, redosled isteka, bio 20.06.2022. Ja sam trebao 2022. da izađem, ali zbog zakona koji sam ja učio i sve, ja sam ukupno obrisao 9 godina i 3 mjeseca, jer je ušlo u apsolutnu zastarelost. Si ti pisao te žalbe? Jesam sam, jer zato što nikad nisam hteo da se konstatujem ni s jednim osuđenikom, jer nikom nisam verovao. Iako su možda oni bili u pravu i sve, ja sam to uvek sam sebi govorio ne, ne, ne. Zato što u zatvoru ne kažem da ne postoje prijatelji, ali ja nisam došao u zatvoru da bi ja stekao prijatelja ili da kažem, neprijatelja. Kad je komandir koji me je vodio iz 4. zgrade doveo do kapije gdje odmah iza sloboda, otvorio mi je kapiju i kaže: momak, živ bio i nemoj se više vraćaš. Ja sam vidio sunce, vidio sam sve, u jednom trenutku auto prolazi. Znači, ja nisam mogao da poverujem, znači, prvo sam pogledao levo, pa sam pogledao desno i onda u sebi rekao: pa gdje ću sada? U jednom trenutku, kao palim telefon Nokia H300 koji je 9 i nešto godina bio zapečen na depozitu.
I ono kao, ne može da se upali. Znači, on samo onako zablica i to je to. I tu je bio hotel Srem njihov iz KPZ. Ušao sam unutra i sad, ono što mi je ostalo kao klinac, neko ponašanje, ja se predstavim, kažem, dobar dan, ja se izvinjam, ja sam izašao tu iz KPZ. Da li bi mogao da stavim samo bukvalno 5 minuta ovaj telefon na punjač? Kaže ona meni, naravno, naravno, sve pristajem. I ja, ono, pitam, kako ja da dođem sad do autobuske, ono kažem, pa kao idete ovim putem, ja nisam realno znao ništa. I na kraju dobio sam brata, kog ne želim da spomenem ime, njemu sam zahvalan do neba, ipak je on moj brat i uvijek će biti, i moja podrška pre svega, i on i moja sestra. Jednostavno, kad sam ga pozvao, on je momak na prvu rekao da dolazi. Gdje je mene ono očar, bukvalno me pozitivno naravno. Ja sam toliko bio oduševljen njim, jer sam čuo i da se oženio, ima dete i sve. I vjerujem mi da naš prvi susret, naš prvi dodir, ja sam, kako ti kažem, ja sam bio ono malo zbunjen. Ne mogu da povjerujem da ja na kraju krajeva vidim svog rođenog brata, za kog kao mali nisam znao gdje je, šta je. I na kraju čujem, on je postao čovjek. On je bolji čovjek od mene, jer ima svoj posao, ima svoju suprugu, ima svoje dete i sad na putu još jedno dete. Što meni mnogo daje veter u leđa, da jednog dana i ja postanem otac. Za sada još ne bi voleo, iskreno, jer se plašim. Plašim se, brate, da ne da postanem otac, nego se plašim da postanem čovjek deteta koji će isto da raste po ulici. Da ne bude preslikan na mene. Ja sam izašao 27.3.2021. To je subota. I sada radim u Vili Mara, stovarište, gdje su mi ljudi dali šansu da postanem čovjek. Da ne budem kriminalac i da jednostavno ovaj život sad, trenutno, što ja živim, iskreno, je za mene mnogo, mnogo, mnogo drugačiji. Znači ja, dok sam bio klinac, nikad sebe nisam mogao da zamislim da ću živjeti ovakav život. Da radim, da ustajem na vreme u 6 sati, da se spremim, operem zube, umijem, pojedem nešto i odem na posao do 4 sata. Meni je plan da uđem u zadrugu 5, ne zato što kao popularnost ili to, meni to ne treba uopšte. Ja želim samo da uđem u zadrugu 5 zbog svog talenta koji ja imam, koji posjedujem i da dokažem nekim ljudima koji možda mene danas mrze, jer misle da od mene ne može biti čovjek, da im dokažem samo da ja mogu i da želim da se promenim, ne zbog drugih, nego zbog sebe. Nikad u životu nemojte da skrenete s puta, slušajte svoje majke i očeve, verujte mi da to, kad vam nekad otac ili majka kaže, ej sine, nemoj da se druži s njim. Znači, uzmite, poslušajte ga, jer vaš otac i vaša majka vama misli dobro. Vašem, znači, zdravom razumu će uvijek biti otac i majka prisutan. Čitao sam neke knjige, na primjer, čitao sam dosta, na primjer, Dosite Bradović, to je meni jedan ok pisac. Čitao sam pripovetke malo, čitao sam malo i o Legi, Gvozdeni rog, čitao sam na primjer i ovo što je izbacio naš popularan glumac Lavušević, Godina prođe, a dan nikad, 1-2,
I ovaj, iskreno, ja sam se oduševio što se tiče tog čoveka. Baš ovaj, ima, ovaj, ne samo što ima glumačku, glumački talenat, da kažem, nego ima i čovjek stila za pisanje. Ja sam imao problem sa tom nekom adresom, gdje nisam mogao da se prijavim šta, kako, gdje, ali na kraju, hvala Bogu, sve prošlo kako treba i ja očekujem ličnu kartu za nepunih možda 10 dana, malo manje, ali kažem 10 dana. Ja sam imao problem s tom adresom zato što moja porodica me odjavila zato što sam bio ovaj, u zatvoru i onda kao da ne bi plaćali porez, ovaj, morali su da me odjave s adres. A ovo je moja česma, moja slavna česma, gdje sam ja voleo nekad da spavam. Kad je bilo prštelo ono sunce, pršti sunce, brate mili, a ja ono klinjac. Ladno, evo, sećam se, ladno sam mogu odavde do tu, meni su noge dolazile tu. Znači, brate, evo. A gled danas, danas nema šanse da probam. A? Nema šanse, nije to to. Evo smo u Skadarli, gdje smo ja i moj brat Deki nekad spavali. Sad je ovo sve renovirano, sve ovo. Više nije kao pre, ovo je sad neki valjda restoran, kafić. Tu ste spavali ono regularno, noć da, tu da, spavaš, a? Ono na, pa da, radijator. I momci iz Jerkovića, pre neki dan sam ih vidio i dan danas, oni su kao klinci i dan danas imaju ono, ono kaže, pitam te ko si? Pitam te šta si? Imaš neka problema, be! Toliko smo daleko otišli da više nema da ono kao da odeš sa devojkom u bioskop, da ovo, da realno, ja to tako gledam. Znači, ja sad hoću devojku da izvedem, sedim u kafić, ona drži telefon i ovako. I kao, e, kao, kako ste se proveli ti, dečko? U fulu. Ha, kako fulu, majke? Pa kao u fulu. Pisala sam, znaš, e, to je ono što se izgubilo kod mladih. Danas, ova generacija mlada. Znači, ne možeš danas da sedneš normalno, da pričaš, da podeliš njom tugu, bol, radost, sreću. Znači, nema to. Ja bih voleo da ima, ali ja vidim po ljudima, evo ja sam izašao pre dva mjeseca, ljudi. Pre dva mjeseca, ja već 90% stvari znam šta se dešava po gradu. Prolazim kafić, vidim, znači, tri devojke, tri muškaraca, ovi ovamo za telefonom, ovi ovamo. Kao, ej, ajde desi, kao, evo me kao kući, ajde, hoćeš da blejmo u kafić, kao, ajde. Mislim, ono, kao, vidimo se u kafić, kao, ti ovamo, ja ovamo, to je to. E, to je ono što ja jednostavno kritikujem, znači, ne slažem se s tim. Ja nisam onaj lik, kao, da spopadam nešto i to, volim da se zajebam, ono, kao, ej, ča, čao, mala, lepa si i to. Ali da ja sad to komentarišem, nešto kao, ej, daj mi broj i to, ne. Ako nešto kao veza, romantika, ono, ja sam čovjek romantičan, volim da iznenadim to. To je nešto što je u meni, od mog oca, od mojih prijatelja koji su me učili da budem, da poštujem žene, da poštujem njihov stav i to je to. To je ono što mene čini čovjekom. Jer ti ako si muškarac, ti ćeš biti prema ženi šmeker, džentlmen, izvodit ćeš je. Iznenadit ćeš je, provodit ćeš je. Jer devojke su boginje, a mi smo samo ljudi koji trebamo da poštujemo te devojke, cenimo, jer zato što, pre svega, da nema njih, ne bi bilo ni nas. Znači, mi jedni djelom. Kako vidiš sebe kroz 5 godina? Ha, kako vidim sebe? Pa, da šetam na Kališu sa budućom, možda suprugom, možda i detetom, eto. Ali uglavnom, ovaj, imaš mnogo, mnogo, mnogo ima ljudi koji gledaju kao ovaj, nikad nećeš postati čovjek, ti ćeš uvijek biti klošar i to. Okej, klošar nije loša stvar biti, ljudi, znači verujte mi, nije loša stvar. Ti u tom delu sveta klošarski,
ti možeš mnogo šta da naučiš. Ja sam učio pre svega da budem toliko jak da je to nenormalno. Znači ja danas mogu, znači u Rusiji da idem da živim po onom minusu i meni nešto, znači ništa neće biti. Znači, toliko sam jak i psihički i sve, znači u jednom paketu. Vidi, možda mene ljudi žale, jao vidi onaj mali, šta ovo, jao to je sirotinja, to ovo. Ja iz tog dijela filma, dijelo mog života i sve to, ja sebe ne žalim. Ja sebe jednostavno gledam kao borca koji je, znači, iz svega toga izvukao neku veliku pouku koja danas utiče na mene. Ako ja mogu da se promenim i ja da postanem čovjek, znači svako na ovom svetu može. Samo treba da ima ovo i treba da ima ja. Znači ništa više. Karakter, znači vidi, karakter mora da ti bude čist, jak, snažan. Pred Bogom smo isti. Da li si ti cigan, šiptar, musliman, turčin, srbin, hrvat, nema to veze. Ako si ti čovjek, znači ti si onda čovjek i to je to. Nisi ne znam šta, probisvet i tako. Ostvario sam kao jedan cilj da ću jednog dana kao sesti u kafić. I to mi je stvarno bio cilj. Da jednog dana kao dođem u kafić da sam platim piće. Da mi niko ne plati piće, nego da ja sam sedim u kafić da platim piće. Evo danas mogu da kažem da sam ja svoj jedan od hiljadu ciljeva koje ja imam u glavi uradio i ono kao uspeo. Kao uspeo sam kao u životu. Mislim, uspeo sam. Ajde da kažem, u jednom delu života, znači od 100%, 0,1%. Ulaziš u zadrugu 5 i kao sad ono, borba ono kao za pare, ono, glupiraš se tamo i to. Ne, ja sam rekao, ja ću ući u zadrugu 5, da bi ljudima, kao što sam rekao na početku našeg razgovora, dokazao ljudima ovaj, da sam čovek i da ono što sam bio je to iza mene i da jednostavno želim normalan život. Da me ljudi ono cene, poštuju, da ja cenim ljude i poštujem. I to je to. Ono. Ja se za sve kajem, za sve. Sve. Da mogu da vratim vreme, ja bih sve to ispravio, ali ne mogu. E, šta je poenta? Poenta je u tome što sam ja rekao da se svima izvinjam i da se kajem za sve što sam uradio i da se kajem za gospođu Elisavetu Seku Sabić, koja je naša slavna glumica koji se bore. Oni se, znači, taj Elisaveta Seka Sabić, toliko uči taj neki tekst za neku predstavu, film, seriju. I na kraju dođe jedan ovakav kreten kao ja i krene da joj skinje lanac. Kad je to bilo? To je bilo 2011. I ja, znači, ja opet kažem, ona meni jeste oprostila, ja sam pročitao novine gdje je ona odgovorila na moje pismo. I ona mi je rekla u tom pismu, nemam razumevanja za to što je uradio, ali mu opraštam sve i bilo bi mu lepo da ne sedi u tom glupom zatvoru, nego da provede ostatak života na slobodi uz normalne ljude. Znači, to je meni samo dalo vetar u leđa da ja mogu da budem čovjek, sebi to nikad neće oprostiti. Ne za nju samo, za sve. Što sam u životu radio. Za sve. Jer zato što ja bar to gledam da svaki čovjek može da pogreši. Svaki. Nema na ovom svetu čovjeka koji nije pogrešio. Taj koji kaže, ja nisam pogrešio, znači, onda je sam sebe slago. Da vidimo da li može čovjek da se promeni. Evo, ja pokušavam. Ja dajem sad sve od sebe da onaj život koji sam živeo, ne živim i da normalno funkcionišem, da ne dozvolim sebi da padam u neki bedak tamo, da budem tamo ološ i to meni ne treba u životu. Mene šta održava u životu, to je muzika, brat moj, Sinan, Šemsa, Jašar. Vidi, ja bih sve nabrojio, ali ne mogu.